A jel se izlazi kad ve svetac i na groblje? Se izlazi na Uskrs, na Spasovdan. I na Dove se izlazi do u polje gdje ima žita. To sa litijom? Sa litijom. I na Uskrs ide sa litijom. I puno sveta koji ide u crkvu i koji ne ide u crkvu, svi ide do metedu u jednu korpu. Mećavali kolače, jaja crvena, trešnje. I onda na groblje, svaki kod njegoga groba, dođe popa, dolaze u popa, čita, meteš preko groba jedan peškir i na njega meteš šta imaš, kolače i slatko i to, i jaja i to. I popa dođe ti čita grob i posle popa pođe na drugu stranu i ti daješ decama. Jer je pun grob deca. Sve isto se, to posle 40 dana, posle Uskrsa je Spasodan. Onda sve isto se ide popa sa litijom iz crkve. Sve litije se izvadu, ima koliko, 5, 6, 7 litije, ne znam sigurno. I svet ide za popom, ide popa, litije i svet. Svi imaju korpu, sa, kako sam ti rekla, samo svetom. Na spasu da ne se nosu jaja crvena. Bez jaja crvena, samo ako ima nekoga mrtvoga pomeđ Uskrsa i pomeđ Spasodana, taj nosi jaja. Znate, ako neki, mislim, se desi da umre pre Uskrsa dva dana. Dobro. I posla Uskrsa do Spasodana, ne, onda je opet se farba do crvena jaja. I nosi, nosi do na groblje. Samo za njega? Da, samo za toga. Koji hoće farba i drugi, a ja obično u moju familiju ne, nismo farbali. A da li se onda farba do jaja za kumačem ponedonim? Da, da. Se ide na reku. To je tamo, reka, to nije reka, da. Ne, na reku. To je manje. I onda su dve djevojčice, jer tri, jer koliko? Dobro. Dve, jer tri. Mislim, kumače, djevojčice, jer ima i muškarci. Pravi duvenac od vrbe. Ne, tako jedan venac od vrbe. Onek je od kuće uzme du buket cveća. Onda kupi du jedna druge, jer haljinice, jer nešto da je, bude isto. Znate, da, zašto su kumače? Da imaju istu bluzu, istu haljinu. I ide du tamo na reku, se stavi du, on se mete u jednu maramu, da pamtim, u maramu, se pravi jedan kolač, okrugli tako, kao venac, i opet upleten. I preko toga kolača se mete ta drešta, oni kupili, haljina, bluza, jer to. I se veže, marama u četiri čoške, znate. Ja pamtim da ja sam se kumačala, vidite ovako. I ja imam kumač. Tako, se veže marama i svaka mama ide sa čerkom, su bile, ja sam imala dve kumače. I tamo pomeđu venca pravi duvenac od vrbe i onda je, haj kumačo da se kumačamo. Znate, i onda je ide da se poljubu po, ovaj, ovako, pomeđu venca, mislim. Tako se poljubu. I to tri puti obrčadu mama i moja mama mene, ona druga mama, onu drugu devojku. Znate, se obrče do tri puta, devojčice, i svaki put, kad se obrče do prvi puta, se poljubu, hajde kumačo, se kumačamo, drugi put i treći put. I treći put kad se završi, ja ti dam tebe, ti mi daš mene, i one treće, to što smo kupili da imamo svi zajedno. A i ta treća se kumača sa vama? Ne sve. Samo po dve, znate, dve. I posle se ponavlja sa trećom. Ono stvarno je logično da budu po dve devojčice, da. Jer dva muškarca. Ali pre su bile više. I tri. I...
tri jel pet jel dve. Su bile dve, tri jel pet devojčice. Nisu smele da budu na par. Uh-huh. A koliko I... imaju godina otprilike devojčice? Od tri godine treba da počnu da se kumačaju. Uh-huh. Ja to bi kažem iz iskustva, jer ja sam se kumačala kad sam bila dete, uh-huh. pamtim. Uh-huh. I koliko puta se posle kumačaju? Svake godine. Iste te devojčice? Da. I kad poraste do velike, idu do same na reku i se kumačaju. A dok su male, idu s roditeljima. A posle kad se udaju, to nema više? E, nema. Se zoveš kumača. Uh-huh, uh-huh. Ja i sad imam moju kumaču, jer smo žive, smo vrsnake.